coach, pričali smo i sa Nemanjom Nedovićem, očekuje vas put, igrate u Monaku, olakšavajuće okolnosti je što imate čarter let i što ćete imati vremena da se pripremite s obzirom da ste imali tešku utakmicu u Laktaši. Sigurno da to puno znači, posebno kada nema puno vremena za, ni za oporavak, ni za trening, tako da u tom smislu biće nam lakše. Ono što nas sigurno čeka, to je zahtjevna utakmica, sjajan protivnik, znamo da kako su startovali sezonu i kakve su im ambicije, i ne samo kakve su ambicije, nego kakav je to tim sastavljen od zaista sjajnih individualaca koji u svakom trenutku mogu onako i na neki individualni kvalitet da reše utakmicu, tako da bit će potrebno puno i koncentracije i truda da odigramo protiv njih tamo, ali ja verujem u svoje momke i idemo tamo da odigramo najbolje što možemo. Mislite li da će biti sada lakše u nastavku sezone kad je nekako dobijena ta prva utakmica prošle nedelje? Pa sigurno, rekao sam da trebala nam je ta jedna pobeda u Euroligi, na to su se dovezali i neke pobede u ABA ligi, tako da sigurno da lakše se i trenira i radi kada se pobeđuje, iako mi smo, stalno ističem, praktično tek pre neki dan krenuli onako u sezonu da se pripremamo kako treba, iz prostog razloga jer tek sada smo kompletni, tako da potrebno nam je neko vreme, vremena nemamo puno, ali uradit ćemo sve što možemo da što pre budemo onako pravi i da nastavimo da pobeđujemo. Coach, pre nego što završimo razgovor, za kraj da vas pitam, kakva je zdravstvena situacija, ko ne ide na put? Poveli smo 13 igrača, svi smo zdravi i nadam se da će to, da nas takvo stanje prati i u budućnosti. Hvala, Kovači, mnogo sreće. Hvala vama.